Prošle nedelje ukinuto je vanredno stanje u Srbiji. Više nema policijskog časa i brojne mere su ublažene, ali građani su i dalje oprezni. Najstariji iz kuća ne izlaze bez maske i rukavica. Vodim računa, ne to, ja sam to malo i previše shvatio ozbiljno. Ipak, hvala Bogu, što kažu i porodice i familija, nikog nemamo zaraženog i to sve, ali ipak samo obazir. Najviše perem ruke, prvo to, najviše, i vodim tako, držim distancu i to je to. Rukavice, maska, odstojanje, ali mnogi ne vode račun. Tako da moram ja da vodim o svom zdravlju, je li tako? 50% opuštenije, a neki se mere i pridržavamo grupnog skupljanja i gde više imamo veliku terasu i ko sedne sedimo na 2 metra. Malo i šale, a malo i ozbiljno. Zbog nje najviše. Zato što je ona mala, 10 godina ima, moramo da je čuvamo i to je to. Jedino rukavice nemamo zbog alergije. Protekla 2 meseca brojne aktivnosti su bile zabranjene ili je apelovano na građane da ih svedu na minimum. Oni koji su slušali lekare pridržavali su se tih mera i preporuka i zato danas mogu da kažu koliko su im neke stvari nedostajale. Nisam mogao recimo komotno se šetam popodnevnim časima, konkretno zbog lova i ribolova, jer sam strastven pesaroš. Pa nisam mogao da odem kod prijatelja da im pomognem da neke stvari ovako bitne oko sređivanja kuće, da iskoristimo bar ovu koronu. Rezultate. Da idete kod lekara? Kod lekara, da. Pa mogu da šetam, da idem na pijacu, da idem u prodavnicu, ali me guši maska. Guši će me maska. Ja sam mogla sve da radim. Nemam 65 godina, tako da sam sve obavljala što je trebalo. Više fudbalnih žene, pošto je supruga tu, pa... Više fudbal. Meni isto nedostajalo što se tiče sporta, jer ja sam isto sportski opredeljena. Najviše mi je nedostala šetnja s njom pošto sam radila. Sve dane sam radila. Eto, to mi je najviše nedostajalo i izlazak u grad. Eto, mislim naravno s njom i ništa više. Sudeći po odgovorima, jasna je jedna stvar. Život čine male stvari, a one su nam najviše i nedostajale.